Pa, mislim da je ono što je najvažnije, to je da ta vatra koja je upaljena u Berlinu se održava. Bio je sastanak u Beču, kao što ste i rekli, sada je taj nastavak u Parizu. Očekuje se da sledeće godine sledeći skup bude u Italiji. Za nas je najvažnije da ta zapadno-balkanska agenda i dalje bude prisutna u Briselu, odnosno među najvažnijim članicama Evropske unije. I mi smo veoma zahvalni zaista i Nemačkoj koja je pokrenula tu inicijativu i drugim državama, i Francuskoj, i Austriji, i Italiji, što se trude da se ove konferencije i samiti održavaju svake godine. Ono što je važno, to je isporučivanje rezultata. To znači da imamo neke konkretne rezultate. O tome je i premijer govorio, čitav niz projekata koji postoje, bilo da je reč o saobraćajnoj infrastrukturi, bilo da je reč o energetici, bilo da je reč o regionalnoj kancelariji za mlade, koja je bila u osnovi ideja premijera Vučića, koji je albanski premijer Rama prihvatio, i to je bila zajednička inicijativa. I drago nam je da će se danas potpisati taj sporazum o osnivanju te regionalne kancelarije za mlade. Takođe nas interesuje i pitanje migracija, to je jedna od tema. Mi se nadamo i tražimo da Evropska unija ima jedinstven pristup. Mi smo se pokazali kao pouzdan partner u ovoj oblasti. Takođe, najvažnija tema svakako jeste regionalna stabilnost i evropske integracije celog regiona. Srbija će još jednom pokazati svoju opredeljenost za mirno rešavanje svih otvorenih pitanja na Balkanu. I zato smatramo da odluka Evropske unije o tome da se ne otvori poglavlja 23 i 24 za Srbiju, a da se pritom otvore, nastave pregovori sa Crnom Gorom i Turskom, ona je veoma negativno odjeknula, zato što Srbija traži jedno elementarno poštovanje. To znači, ako mi uradimo sve ono što se od nas traži, mi ne očekujemo da budemo ni na koji način zbog toga kažnjeni. Ovo što je Hrvatska uradila, a sada je ostala samo Hrvatska jer je Velika Britanija povukla svoju rezervu. Ovo što je Hrvatska uradila nikakve veze nema sa pregovorima. Nije bio deo ničega što je Srbija trebalo da uradi. To je bio jedan zahtev Hrvatske koji se zasniva na bilateralnim odnosima, što inače nije praksa u evropskim pregovorima. I takođe, mi smo od uvek bili spremni da ta otvorena pitanja rešavamo između nas, što Hrvatska nije izražavala takvu spremnost, jer nije ni delegirala ljude u raznim komisijama koje smo imali za rešavanje raznih pitanja od granica pa do drugih otvorenih pitanja. Očekujemo, znači, da Evropska unija to pitanje reši. Na nama je sve što je bilo do nas, mi smo učinili. Kad je reč o poglavljima, to je posao sada Evropske unije. I mi upravo i danas očekujemo da Evropska unija odgovori. Želi li ona takav odnos sa Srbijom, želi li takav odnos međusobnog uvažavanja, a to je da znamo šta treba da radimo i da mi smo apsolutno protiv politike pokretnih ciljeva, ne samo za Srbiju, nego za bilo koju drugu zemlju u regionu. Sve u svemu, ovi sastanci su dobri, korisni, naš premijer kao šef delegacije i svi mi ministri ćemo, naravno, zastupati politiku iz koje će jasno biti da mi nastavljamo naš evropski put, ali da tražimo poštovanje za našu zemlju, poštovanje za ono što smo uradili uz velike napore i u ekonomskim i političkim reformama u Srbiji, ali i kao naš doprinos regionalne stabilnosti.